On je tu desetak dana. Da? Desetak dana. I onda tu putnike uznemirava, vuče za rukav, traži cigaru, traži hranu, skida se, pravi nam probleme na autobuskoj stanici. Zvali smo policiju juče, danas, dolazili su, rekli su da nije to u njihovoj nadležnosti. Onda zvali smo hitnu. On ima gangrenu, na levoj nozi. Doktor je rekla da ima gangrenu, da su ga previli gore, da je bio u bolnici i pustili su ga. A gde spava? I problem je u čijoj nadležnosti da ga zbrinu. A gde spava? Jer pravi nam probleme na autobuskoj stanici. Da, a gde spava? Spava na klupi na autobuskoj stanici. Desetak dana već spava. Tu mu je, kažete, javni WC tu pored ovog. Da, tu. Tu pijemo kafu, tu je kafemat. Tu mokri, tu... Sigurno u nečijoj nadležnosti da... On ovako izgleda jak čovjek. Nije, kaže da mu je dobro srce, da... Ali nema sredstva od čega da živi. On je iz Arabije, a u Italiji je živeo, imao italijanski pasoš, ali više nije validan. I kako je prešao granicu, nije mi jasno. Problem je u čije nadležnosti da se zbrine. Ja sam zvao, vi ste mi, vaš kolega... Juče su ga muve napale, lego tu, muve ga napale, go, do pola, go. Ljudi beže od njega, pravi nam probleme na autobusu.